Andreja Kostić. Bonjour. Bonjour. Kako beš, ça va? Ça va. Ça va? Ça va. Ça va. Dobro. Bien. Andreja, ti si napravila brojne dobre rezultate. Sad sam te malo pitao da se pripremimo za razgovor. Ispričala mi jednu predivnu priču koja je karakteristična samo za one koji imaju mnogo ljubavi prema jeziku. U tvom slučaju, je tako, jel? Da. Kad si ti to primetila? Ja znam, je sais la langue française? Oui? Oui. Dobro sam rekao? Da. A? Da. Ja znam sve što su Francuzi zaboravili. Dobro. Kad si ti to primetila? Pa, u petom razredu osnovne škole, kad sam krenula još da učim francuski, to mi je tad nekako privuklo me prosto. I pre toga sam mnogo volela engleski, koji učim od zabavišta. Engleski? Da, i engleski. O, bien. Da, ali prosto francuski je imao taj neki svoj šarm koji me privukao. I Francuzi? Pa, i Francuzi kasnije. Pamti se uvek taj prvi nastavnik francuskog, ko ti je bio? Uvek se đaci ponekad vezuju i za profesore koji znaju da prenesu znanje, koji su prijatni, koji primete, koji su đaci talentovani. U tvojom slučaju, ko je to bio? Miljana Jordanović, moja nastavnica iz osnovne škole. E, tako? Da. E, se srećite sad? Da, srećemo se često i čujemo se i zna i da me uputi, i da me posavetuje i stvarno jedna žena kojoj sam beskrajno zahvalna. Viđate se? Da. Bravo. Da ponovimo njeno ime i prezime ponovo, glasno. Miljana Jordanović. Bravo. I naravno, pošto si završila sad, ja kao znam, završila Vukarađić sa odličnim uspehom, 5-5-5-5-5, jer tako bilo dosadno u svedočanstvu, ti si upisala gimnaziju. Da. Nije bilo dileme šta će upisati? Pa nije. Nije. Uopšte nije bilo. Su mama i tata nešto šaputili upiši, pritom nemoj to. Pa jesu u početku. Mama i tata kao mama i tata. Uvek oni gledaju nešto dalje. Pa naravno, bili su skeptični prvo, ali su prosto videli da ja to volim i da mi to ide. I digli su ruke, radi ono što voliš, samo napred. Kreni. Da. I ti si upisala ovaj smer, je li tako? Da, bilingualno. Bilingual. Koliko vas ima tamo? 18 nas je u odeljenju. Ajde da ne kudim drugi, ali kažu da ste dobro odeljenje. Da, jesmo. To je uglavnom jako odeljenje. Da. Koji je prosek? Pa, da ne izlažemo oko 4,50, možda i više, manje tu negde. Tako. Komši, komša. Da. A reci mi, tvoj prosek da ne pitam, Senk? Oui. Oui? Dobro. Jesi od početka te povuklo da dodatno nešto od francuskog da ulaziš u tajne? Da, da. Jer na časovima to je bilo nešto osnovno, gramatika, malo čitanje, malo slušanje, ali meni je falio taj razgovor. Jer to je suština svakog živog jezika. Razgovor je melodija, francuski, italijanski, to je melodija. Da. Dobro, a ko ti u gimnaziji predaje ili predavao? A, predaje mi Slavica Mijalković, isto jedna divna. Slavica, bravo. Da. Da, i sa njom radimo dosta, sad se pripremamo za... I prvi i drugi predavala? Da, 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 da. A dalje kako će? Pa, mislim da će isto ona da... Dobro. I... Ajde da, to smo već elaborirali, petice, petice, petice. I kako si rešila da uđeš u takmičenja iz francuskog jezika? Je li to bila preporuka, predlog profesorke ili si i ti htela? Ma ja hoću dalje, bre. Pa to je po inerciji. To, takmičenja iz stranog jezika su prvo bila samo u osmom razredu osnovne škole i u četvrtom razredu srednje škole.
ja sam čekala to takmičenje u osmom razredu, to se podrazumevalo da ću da učestvujem. Tako je, da. I šta si od takmičenja imala u gimnaziji? U gimnaziji... Kad si debitovala na takmičenju kao srednjoškolka? Pa, kao srednjoškolka još uvek nisam imala prilike. Sada se održalo po prvi put u svim razredima osnovnih... Sad si prvi put učestvovala na nekom takmičenju? Ne. U osnovnoj školi sam učestvovala. Dobro, ostavimo osnovnu školu. Srednju školu? U srednjoj školi, pa tog tipa nešto, da, prvi put. Jer u prvoj godini sam polagala samo ispit, znači za sertifikat o poznavanju jezika, samo to. A sada sam imala ovaj diktat po prvi put, a sljedeće godine čekam i takmičenje iz gramatike. Da. Dobro, ja i sad malo se hvalimo za ovo takmičenje. Pa ovako, to je frankofoni diktat koji organizuje Francuski institut povodom marta meseca frankofonije. I održao se 13. marta u našoj školi u kategoriji srednjoškolaca, znači imamo kategoriju osnovaca, srednjoškolaca i studenata, ja mislim, nisam sigurna. I ja sam se takmičila u kategoriji B1. Sa mnom je radio moj lektor, koji je Francuz, znači izvorni govornik. To je jedan... Tako? Da, tu da njihov? Da, to je upravo karakteristika našeg smera, što svake godine nam dođe neka nova, mlada osoba, uglavnom, da, iz Francuske i radi sa nam. Je li bilo, odakle sve, koje sve takmiče? Odakle su bili konkurenti? Pa ovako, konkurenti, bila je jaka konkurencija, s obzirom na to da su se takmičili i učenici iz Filološke gimnazije iz Beograda, opa, iz drugih bilingvalnih odjeljenja, i stvarno je bila jaka konkurencija, jer ja sam to pratila dosta, kakve otprilike... Bravo, pa da. Da. Znaš kako se kaže, protivnika moram da upoznam da bi ga pobedilo. Da. Jeste, i bilo je zahtevno, ja nisam bila... Ja u stvari nisam ni planirala da učestvujem, to je nekako, na brzinu sam odlučila čisto da probam. Ajde, da. Da, nisam baš bila ni sigurna šta da... nisam bila sigurna šta da očekujem. Međutim, ja uđem na sajt Filološke gimnazije, drugih gimnazija, ja vidim... Dobro, ovo nije ipak naivno. Nije tako strašno, ja znam više. Da. Nije ni naivno, ali kasnije se ispostavilo da uopšte nije bilo ni tako strašno. I šta ste imali sve? Imali smo jedan tekst koji, u zavisnosti od nivoa sad, i na čitanje profesora mi treba da zapišemo taj tekst po pravilima francuskog jezika. O rečenicu vi pišete rečenicu. Da. O rečenicu vi pišete. Da. Jer bilo stani profesora malo. Pa... Jer čitao brzo. Pa jeste. Jeste, brzo. I kad su se prebrojali svi zadaci, pregledali, Andreja Kostić. Da. Number one. Da. Bravo. A ko su to iza tebe bili ovi jezičari iz Beograda? To još uvek ne znam. Meni je samo stigao mail da sam pobedila. Bukvalno tim rečima, vi ste pobedili i to je sve. I ne znam sad da li uopšte... Šta je pisala? Buzet? Tu as remporté. Champion! Dobro. I sad te očekuje svečanost. Da. Gala predstava. Da. Kad će biti, gde će biti? U četvrtak, 4. aprila, u ambasadi Švajcarske od 12 sati. Ću da saznam koja je moja nagrada. Odlično. Tata ide s tobom. Da, trebalo bi. Obećao mi je da će da slika, ali ja se nadam da će neko iz škole da pođe. Pa trebalo bi da bude moja profesorka, predmetni nastavnik. To ćemo još uvek da vidimo, ali svakako očekujem da tata pođe sa mnom kao moralna podrška. Dobro, Andreja, kad se vratiš, vidjet ćemo se ponovo, jer hoću još tako detalje da porazgovaramo. Ti si jedan divan primer. Treba te stalno pokazivati i ukazivati mladima na pravim vrednostima, pa u tom smislu hoću da napravimo jedan
malo razgovor o tome šta voliš, šta ne voliš, šta slušaš, šta ne slušaš. Mamu i tatu slušaš. Da. Od muzike, naravno. Jer navijaš, jer se baviš nekim sportom. Pa ne, samo rekla. Ti ovako, kako si visoka, u košarku da ideš, pobogu. To su mi od uvijek pričali, ali ja nekako nisam baš sportski tip, to samo rekreativno, zbog zdravlja ovako. Aha. I ne nešto mnogo. Ne bežiš sa fizičkog? Ne, to nikad. Jel ideš da trčiš malo? Idem, da, da. Tebi su koreni u Barajući Afriku, ali si ovdje kod bake. Da. Dobro. Ništa, hvala ti, evo ti ruka. Hvala i vama na pozivu. E, ajde sad, hoću da pozdraviš portal Pilot Plus Online i sve one koji prate naš portal na francuskom. Aha. Salut à tout le monde qui suit le radio Naxipus et tous les écouteurs, voilà. Et portal Pilot Plus Online. Et aussi le portal Pilot Plus en ligne, ili mogu da kažem i online. Ali... Ok. Kako beše, srećan put, au revoir. No. Bon voyage. Bon voyage. Bon voyage!